Dobar dan, vreme je za najnovije estradne priče. Počinjemo. Ovako je bilo na koncertu Marije Šerifović. Marija Šerifović je zatvorila koncertom sezonu u Sava centru pre objavljivanja vanrednog stanja, pa je rešila da zatvori i ovo stanje još jednim koncertom koji je održala na stadionu Partizana. Meni treba čudo veće, čuvam se, čuvam se, čuvam, čuvam se da ne poludim. A od tog trenutka smo mi razmišljali kako i na koji način da smislimo neku formu nekog online koncerta koji će biti u skladu sa svim mojim željama, idejama, mislima i tako dalje, tako dalje. I uspeli smo da za ovih skoro pa 50 dana organizujemo da to, evo, kao što znate, bude na koncertu, na stadionu, na Partizanovom stadionu. I prvobitno je to trebalo da bude 1. maj. Međutim, dobili smo informaciju da će biti loše vreme. Volim Partizan, samo Partizan. Zašto baš ovaj prostor i za koga Marija navija? Ovaj stadion odgovara za sve ono što smo zamislili, a što ćete vi gledati. Dakle, stvar isključivo tehnička. Ja ne navijam ni za Zvezdu, ni za Partizan, navijam za LA Galaxy. Poslaću ti Sve vreme je bila aktivna na društvenim mrežama i niko od njenih kolega tokom prethodnog perioda nije odustao od muzike, već su snimali pesme iz svojih domova. Volim osmeh tvoj, baš dobro ti stoji, još ti bolje stoje, pojem si moj. Mi smo moje kolege i ja, zapravo svako iz svoje kuće je snimio svoj deo, svoj segment, onda smo to noćima je to moj saradnik Mario spremao u studiju da to ipak izgleda i zvuči lepo. I Miomir Milić, takođe saradnik, je to sve nas lepo u video skockao, da eto ljudi imaju priliku da nešto lepo kao pogledaju, da se malo provesele. Tako da mislim, nisi odustala od muzike, nisam ja odustala, niti ću odustati od muzike, što ne znači da ću pevati dok bude mogla da stojim i da hodam, ali da je to jedna od mojih većih ljubavi, jeste. Dudo, samo granice da otvorim. Isti dan, pazi, isti dan stižem. Šta joj je najviše nedostajalo tokom prethodnih meseci dok je boravila u karantinu? Ja volim da se vozim noću. I noć je moj veliki prijatelj i zapravo to je meni najveći problem, što ne mogu u nekom trenutku da izađem da malo razbistrim misli. Inače, boravak kod kuće za vreme policijskog časa mi stvarno ne predstavlja nikakav problem. I naime, ne mislim da je okej izbjegavati ta pravila. Nije mi ni palo na pamet, zato što nisam ni znala da to postoji. Naravno, znam da Eurosong kao Eurosong u ovoj godini, onakav kako znamo da postoji, neće ga biti, jel te? I onda ćemo imati priliku da gledamo nekakav kontent gdje će se pola minuta, minut i po predstaviti svaka država. Ali eto, da, nas su pozvali da ponovo iz početka i evo u mom konkretnom slučaju nakon 13 godina ponovo snimamo molitvu COVID-19 verziju i naravno da laska i naravno da je to super. Dobro jutro, lutke! Dobro jutro, lutke! Dobro jutro, lutke! Ono što će svima ostati urezano je njeno pozdravljanje pratilaca na društvenim mrežama sa Dobro jutro, lutke! Vole ljudi da čuju dobro jutro, lutke moje, zato što nekako, ne znam zašto, ne mogu da ja pričam ja o tome, ali kao to ima nešto zabavno, to ima nešto zanimljivo, otkud. Sedam te dana čekam ja,
gledam te, noći dozivam, a tebe nema, a tebe nema da se pojaviš. A tebe nema, a tebe nema, ružo rumena, ružo rumena, ružo rumena. Ja sve bih dao kada bih znao kome si procvala. Ja sve bih dao kada bih znao kome si procvala. Ružo rumena. Mi stara govori, ne daj da srce ti izgori. Srce te laže kada ti kaže da druge nema. Srce te laže kada ti kaže da je jedina. Ruža rumena, ružo rumena, zbog tebe nemam sna. Ja sve bih dao kada bih znao da druge nema. Ja sve bih dao kada bih znao da je jedina. Ruža rumena, ružo rumena, ja sve bih dao kada bih znao da druge nema. Ja sve bih dao kada bih znao da je jedina. Ruža rumena. Većina se slaže da nas je vreme provedeno u kućama tokom izolacije vratilo nekim porodičnim vrednostima, u šta se uverila i Nikolina Kovač. Epo, moram da priznam da mi je nekako prijala ova izolacija, prvenstveno što smo svi bili zajedno na okupu. Nikada više vremena nismo provodili ovoliko zajedno i na ovaj način. I zaista nam je svima to prijalo, pogotovo zato što smo dobili pojačanje u našem timu, tako da smo svi nekako bili usresređeni jedni na druge. I definitivno da je život normalnim tokom tekao i zbog posla kojim se bavimo ne bismo imali toliko vremena za nas. I ja to zaista cijenim i uvijek se trudim da u svakoj situaciji nekako gledam te pozitivne stvari, a što manje one koje su manje lijepe. Diego, da spustim kovere, znam da si prokleto sam. Međutim, iako je uživala u svom stanu sa porodicom, nedostaju joj roditelji koje nije uspela da vidi još od marta, jer žive u Sarajevu. Mislim da ne postoji nijedna osoba koja može da ostane imuna na ovo stanje. A najviše su mi nedostajali i najviše mi nedostaju, pošto i dalje traje ova situacija. Moji roditelji, ja sam navikla da idem za Sarajevo vrlo često i da oni dolaze kod mene i najviše mi nedostaje moja porodica. I hvala što postoje ove društvene mreže zaista kojih je izmislio svaka mučana. Halo, halo, taksi, halo, nije mi više stalo. Da li se uželjala druženje sa kolegama i publikom i jednostavno zagrljaja nekih dragih ljudi? Da, čovjek je društveno biće i nedostaju mu ljudi koje voli, koje mu prijaju u društvu i ta nekako blisko srdačnost kada dođeš na sastanak, na ručak sa prijateljem, prijateljicom,
prosto nekako nedostaju te stvari čovjeku. Ne možemo da se lažemo da ne nedostaju, ali nekako čovjek treba da gleda ono što u datom trenutku ima i da bude zahvalan na tome. Ko je teže proveo boravak u izolaciji, ona ili njen suprug Saša Kapor? Ne mogu reći da je njemu bilo teže ni meni. Nekako i on je uživao svo vrijeme i uživa, jer nismo navikli iskreno da ovoliko vremena budemo zajedno. Nekako i takav nam je posao od samog starta, prosto ja imam svoje nastupe, on svoje nastupe, mislim, znamo kako funkcioniš u stvari ovom poslu. Ali definitivno nam je prijelo sve ovo i to što se... Pa otkud vi ljudi? Jo, kako sam iznenadna. Nemoj da se plašiš, pa to su naši prijatelji, Lolo. Pa, dragi moji, ovo je moja trpezarija. Ovo su zapravo iz Španije naručene kao svećnjak. Svećnjaci zapravo jako lepo izgledaju uveče kad se upali. Ja ne volim puno svetla u kući, ali imam ih, verovali ili ne, toliko. Malo mešam stilove, pa sam ovde, možda, ajde, neprimereno za ovaj prostor, unela i nešto antike, odnosno nekih slika koje jako vrede, na primjer, ova je jako stara slika. Pošto mi se dopada, ako ne znam šta je, onda je skupo. Ovo je također naručena vaza iz Španije. Ovo je Španije i ona stoji pored ove slike koja treba da se malo restaurira. Također jedna stara slika, ovo su već novijeg datuma neke slike. Ova, na primjer, slika jako mnogo vredi. Restaurirat ćemo i nju kad ja budem sebe restaurirala. Ali ovo je nešto što je jako, jako vredno. Jako su skupe čaše i baš ne bih da ih pominjem, ne bih da pominjem cenu. Volim prosecco da pijem. Ja u stvari imam dva aparata za kafu, tako da ja crnu kafu kuvam samo gostima. Pijemo čaj. Ja moram da vam pokažem, to je, ja mislim, najskuplji čaj na svijetu. I tako ga Neša pije lukavo, kad ja ne vidim. Ovde su macine stvari, tu maca jede. Ovde krijem koleginicu. Op, ajmo, drugarici, izađi. Tu sam sakrila jednu omalenu koleginicu. Neša je u posljednje vreme odlučio da se kuća i radi, zato to sve isređujem po feng shui-u. Simpatično je to. Ovde nešto visi, neko zvonce, ne znam šta je ovo. Ovo treba da vodi macu kod veterinara i ovo je njen pasoš. Evo, možete misliti koji je njen rodoslov. Čukun, čukun, babi, deda. Mislim, je jedan kompleks od moje mace. Vidimo se i sutra u isto vreme i na isto mestu, a do tada veliki pozdrav.